šta kaže Nostradamus, to je 15. vek, pa kaže kada iz Persije poleti projektil, raketa, leteće telo, kako se on izražava, na Jerusalim, tada će biti sve gotovo, tada će biti smak sveta i kraj civilizacije. Pa srećom je to kontrolisan sukob od svetske vlade, Saturnalije, kakav je to praznik? To je praznik u kome Rimljani proglašavaju jedan dan roba za cara i on može da radi šta god hoće, a sledećeg dana ga žrtvuju. Znači, taj dan, ako ti kažeš da narod treba da izađe na izbore, narod se osjeća kao car. Na taj dan se slavi i rođendan pape Franciska ili Franje. Dakle, i papin rođendan je na Saturnalije. Zašto? Pa zato što i papa je jedan pajac. E, ovo je rat strašan, ali krajnje s pozitivnim ishodom kada će čovek čanstvo ući u fazu novog oblika. Tako da ovo što ratuje, to je moj zaključak, što ratuje Iran i Izrael, to je uvod u jedno novo čovečanstvo koje će imati naučnu religiju i biti planetarno društvo, znači države će da odumru. Šta će nam države? Neki moji gosti su pričali o tome da će da se Beograd na vodi zapravo gradi da bi došli tu neki ti ljudi iz vladajuće elite, nazovimo je tako, pa čak i puno Izraelaca, tih bogatih, da dođu, da nasele ove prostore ovde, a naročito taj Beograd na vodi. Zato što ovde prosto neće biti rata. Sve je to u Bibliji predviđeno. E, tu je predviđena i najstrašnija stvar koja mislim da je počela da se realizuje u našim danima, a to je... I šta mislite, da li je narod sada u takvom stanju svesti da bi on prihvatio ponovo sada nekog pelcovanja, neke mere? Da li bi to sada prihvatio i šta je plan svetske vlade, da kažemo duboke države ili svetske vlade, da oni to, neće to tek tako sada, jer oni znaju da kako bi narod odreagovao, nego verovatno ima neki dublji plan ono kako bi to postepeno išlo. Kaže, šta čovek može, a Bog ne može? A, pa kaže, čovek može da izvrši samoubistvo, Bog ne može. Dobro veče. Dobro veče, profesore. Velikom magu podcasta iz južnih delova bivše države Srbije. Zahvaljujem. Vi ste sada jedan od centara sveta, prevazišli ste nacionalnost i lokalnost. Pa da, nema nacionalizma, nema. Moja nacija je državljanin planete. Čovek. Tako je. Ja sam kosmički patriota, pa dokle stignemo. Tako je. Profesore, ono što je najaktuelnije i najbitnije, to je naravno ovaj sukob sada Iran-Izrael. Iran je napao Izrael, to je... Pričali smo o tome i vi ste to pominjali i da bi to moglo biti katastrofa, da bi to moglo ne biti početak Trećeg svetskog rata, to je već počelo, nego da će to da zahuhta ove stvari do nekog nivoa koji je zastrašujući. Šta Tako je. mislite, kako će to ići i kako će to izazvati posljedice na ceo svet pa i na nas? Pa srećom je to kontrolisan sukob od svetske vlade, izazvan i kontrolisan u cilju faznog skoka čovečanstva u višu sferu svesti, dakle celog planetarnog društva. Inače je moglo da dovede do zaista nekontrolisanog trećeg svetskog rata, koji bi praktično uništio život na planeti u ovom načinu na koji mi živimo i koji mi poznajemo. Jer šta kaže Nostradamus, to je 15. vek, pa kaže kada iz Persije poleti projektil, raketa, leteće telo, kako se on izražava, na Jerusalim, tada će biti sve gotovo, tada će biti smak sveta i kraj civilizacije. To ima u jednoj od svojih Katrena, to su oni četvorodelni stihovi
koje on kojim je u stvari pisao svoja proročanstva, ali dosta je jasno, jer kaže Persija i kaže Jerusalim, i u to vreme se to isto tako zvalo i postojalo na ovaj način na koji postoji danas. Međutim, s obzirom da je svetska vlada u pitanju i da je potrebno da se sve tri religije u stvari uklone kao osnovni instrumenti velikih državnih moćnika i čitave bulumente i najdublje i dublje i duboke države, sva tri sloja, dakle i u obliku rada službi tajnih i religija i takođe velikih finansijskih sistema koji finansiraju vojne fabrike, odnosno proizvodnju oružja, ali i onih delova vojno sakrivene, znači ezoterijske, u stvari aktivnosti Amerikanaca i Rusa, onih koji nisu konstruktivni, nego su destruktivni. Dakle, uvek u svakom centru nemate samo one koji misle na čovečanstvo kao na celinu koja treba da preživi svoju smrt. A mi smo u stvari na ivici smrti naše civilizacije i naše planete. Međutim, s obzirom da je to ovako kako jeste, očigledno je da su dobri preuzeli kontrolu nad lošima. Međutim, opet je strašno i užasna je činjenica da će to dovesti do velikih razaranja posle kojih će u stvari svanuti sunce, kao što posle svake kiše i posle svake oluje vreme bude lepo, trava bolje raste, drveće se smeje i sunce nas greje. Zato mislim da je ovo situacija u kojoj će se do kraja Iran i Izrael uništiti, ali na taj način da Iran neće više predstavljati nikakvu šiitsku civilizaciju kao opasnost i za sam arapski svet, jer Iran je ratovao i protiv Iraka, nije samo protiv Izraela sada u ratu, a sa Irakom ja mislim da se žrtava bilo oko milion i nešto ljudi. Ja se sećam takođe iranske majke koja govori o tome da je imala šest sinova i da su joj, kaže, trojica već na nebu, pošto su poginula i pošto ih je uzeo Allah u raj, jeli, kako se oni, u dženet. A kaže, još ovu trojicu imam i njih šaljem na front, oduševljena žena, da kaže i oni što pre odu u dženet kod svoje braće. Dakle, da ne, nije samo u pitanju duboka država, ogroman kapital i izraelski pokušaj da vladaju nad milijardu Arapa, što nije moguće, jer ne može se vladati čistom vojskom nad tolikim svetom, niti se može kontrolisati. To mora da se uradi ideološki, odnosno preko svesti, preko uverenja. A znamo vrlo dobro da je islam i judaizam u ogromnom međusobnom poništavanju u smislu da su to u stvari narodi semitski, ajde ovi baš oko Izraela, semitski narodi koji potiču od dve Abrahamove žene, jedne Sare i Hatidže, jer i Sare koja je venčana i Hatidže koja nije, i sad tu počinje ta mitološka priča. I zato u stvari religije kao hrišćanstvo, kao judaizam i kao islam su neprestano u ratu i neprestano izazivaju ratne sukobe, i to su sve verski ratovi. Verski rat je čak i ovaj u Ukrajini, jer imate u stvari pravoslavce protiv pravoslavaca, pri čemu čak s obe strane ginu Rusi, jer i s ove ukrajinske strane ima dosta Rusa i da kažem Ukrajinci kao narodi ne postoje, pa su to u stvari sve Rusi poreklo manje više, i neki Poljaci, ovo, ali Sloveni u svakom slučaju. I prema tome i to je jedan bratoubilački i direktno verski rat, jer hrišćani protiv hrišćana ratuju, kao kad bi, ne znam, protestanti
zaratili protiv, ne znam, Jehovinih svedoka, Baptista i, na primer, pravoslavaca, i sad se tukli do ludila, što nije nemoguće, jer imate recimo Zbignjeva Bžežinskog, jednog Poljaka, koji u svojoj knjizi Šahovska partija upravo predviđa to, da Rusija treba da da sve svoje resurse celom svetu i da nema pravo da drži toliku teritoriju sa tako malo stanovnika. I to je protestantska Amerika i duboka država američka, koja je u stvari jevrejski kapital, jeli, u suštini, oni su to prihvatili. Oni su čak spremni da ratuju protiv pravoslavne Rusije, iako su i oni hrišćani. Prema tome, to je jedan opšti cirkus koji, da skratim, treba da se završi time što će centar u stvari toga zla, to je Jerusalim od pre 2000 godina, jeli, kad su kao razapeli Hrista, o čemu opet Tacit u svojim analima, rimski istoričar, ne govori ništa. Pa znači, to i nije bio događaj u to vreme koje je bio bitan, nego tek 300 godina kasnije, kad su u 4. veku pisana Evanđelja i u 5. veku redigovana Biblija u ovom obliku u kome mi nju danas poznajemo. Dakle, od 34 Evanđelja samo su ostala četiri, dodat je Stari Zavet i napravljen i ova Apokalipsa, jeli, na kraju Biblije, kao kraj istorije, Jovana Bogoslova, koji je to kao viziju dobio od Boga u pećini na ostrvu Patmos, gde ga je poslao sirijski biskup i rekao: ne vraćaj se bez kraja Biblije. I onda su zaokružili Bibliju i tada su je objavili, predali vernicima u ovom obliku u kome mi danas svi to prepisujemo. Mada ima i mormonska Biblija, ima i Biblija kralja Džona, ima tu nekih još varijanti, ali ova u stvari hrišćanska osnovna, to je ta. Znači, 300 i nešto godina posle tek je u stvari proradila ta hrišćanska misao u onom obliku u kome je bila neophodna vlastima. Hrišćanska crkva, pa i sam papa na kraju krajeva, koji nosi Leopardovo krzno, isto koje je nosio Oktavijan Avgusta i sam Cezar, jeli, na recimo Saturnalijama, velikom rimskom prazniku, na koji 17. decembra prošle godine su održani srpski izbori. A sad, zašto? Pa zato da se narugaju Srbima, ezoterici koji vladaju Srbijom. Srbijom ne vlada racionalna republička vlada, niti narodna, niti patriotska, niti antipatriotska, nego vladaju u stvari strani centri koji to čine iza zavese, tako da su nevidljivi, a naši samo pajaci to sprovode. Saturnalije, kakav je to praznik? To je praznik u kome Rimljani proglašavaju jedan dan roba za cara i on može da radi šta god hoće, a sledećeg dana ga žrtvuju. Znači, taj dan, ako ti kažeš da narod treba da izađe na izbore, narod se osjeća kao car, kao glupi, ludi car rimski nekada, koji je u stvari bio roba, ali jedan dan je bio car, jer tog dana kao može da bira svoju vlast. Međutim, već sledećeg dana, pošto to naravno nije moguće, prava vlast ceo narod žrtvuje na rezultatima ili pomoću rezultata izbora koje unapred pripremila. Dakle, nikad pravih izbora nije ni bilo, a u stvari, da bi se to poslalo kao poruka ezoterijska, sve se radi na 17. decembar, na Saturnalije. Interesantno da je 17. decembra prošle godine, kad su bili ovi izbori koji su ponovo izabrali istu vlast, jeli, kad je opozicija izgubila, ali da li stvarno ili ne, potpuno je nebitno, bitan je taj datum, jer na taj dan se slavi i rođendan pape Franciska ili Franje. Dakle, i papin rođendan je na Saturnalije. Zašto? Pa zato što i papa je jedan pajac, u stvari isto tako rimski rob, ali malo duže, dužeg mandata, ne traje jedan dan, njegov dan je onoliko koliko može da živi do svoje smrti, jeli? Dakle, doživotno. Doživotni dan Saturnalije, i zato je i papin rođendan istoga dana. Vrlo, vrlo interesantna poklapanja. I da se vratim na Jerusalim i na Teheran, odnosno na Persiju, jeli, na Iran.
Radi se o tome da su sve tri religije zapravo u Jerusalimu. Tu je i Hristov grob, tu je i grob Hristove majke koji pripada čak Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Tu je i džamija Al-Aksa, tu je naravno i Solomonov hram, znači tu je judaizam, tu je hrišćanstvo, tu je najveća, jer praktično džamija, odnosno građevinska relikvija, simbol u stvari islama i muhamedanstva, to je Al-Aksa. I kada bi pala atomska bomba na Jerusalim, sve te tri religije bi bile decentralizovane, a sve bi se pretvorilo u svetlost 1000 sunaca, kako je to Oppenheimer navodno, je li, recitovao kad je gledao Enola Gay, avion sa atomskom bombom koji uzleće prema Japanu da je baci na Hirošimu. Prema tome, ovo je rat strašan, ali krajnje s pozitivnim ishodom, kada će čovečanstvo ući u fazu novog oblika religioznosti, to je teslijanstvo, to je u stvari religija koja će nastati iz informacionih tehnologija koje su ceo svet povezale u jedno veliko komunikativno selo, jer mi sad možemo pomoću naših sredstava komunikacija da zovemo bilo koga na bilo kom kontinentu i to besplatno, da govorimo našim jezikom, tamo se prevodi na njegov jezik, ja govorim na srpskom, Kinez čuje na kineskom iz svog telefona, odgovara mi na kineskom, ja čujem na srpskom, savršeno se razumemo, ne treba nam politika, ne trebaju nam dakle ni ne samo političari koji su nepotrebni, nego još manje su nam potrebni ambasadori, nekakvi diplomate, neki posrednici, direktno možemo da komuniciramo i možemo preko chain sistema koji se koristi u kriptovalutama, mi možemo u suštini da radimo referendum za svako pitanje, samo kliknem na moj kompjuter, milioni ljudi mogu da glasaju o svakom pitanju, ne treba nam dakle ni parlament. E, to je moment kada čovečanstvo mora da uđe u višu svest. A da li religije sa svojim lažima, u stvari mitološkim lažima o čudima koje su radili proroci ili pitanja da li je neko bogo čovek ili čovek o bog, to je pitanje za Hrista, jer ako je to bogo čovek, dakle ako je to bog u čoveku, pa kako možemo mi boga da razapinjemo, kao šta ima mi da ga šivamo, da on nosi neki drveni krst na Golgotu, kako uopšte bog može da bude kažnjen, to je jedno od osnovnih pitanja. E, tako dalje, u hrišćanstvu, pa je oko toga velika teološka svađa poslednjih 2000 praktično godina. Zašto to kažem? Pa zato što ćemo ući tada u fazu naučne religioznosti, kada će zakoni kosmologije, zakoni fizike biti proučavani kao ozbiljni zakoni tvorca, koji su sasvim prihvaćeni kao neprekršivi principi kosmički, za kojima mi služimo samo i kao ljudski automati, ali i ceo kosmos je automatizovan prema prirodnim zakonima. Pa to je toliko očigledno da ne znam šta očiglednije od toga ima. Ali naša svest može da se izdigne iznad prirodnih zakona. Zašto? Jer može da ih shvati. Znači, u stanju je shvatanje zakona da stekne slobodu izbora u odnosu na posledicu prirodnog zakona koji koristi, odnosno koji uočava, odnosno koji deluje u pojedinoj situaciji i slučaju. I to je suština stvari, znači ta sloboda svesti, to je ta nova religioznost, a nikakva priča da li Isus izvlačio Lazara iz groba, je li ga izvukao živog ili mrtvog, ili je ovaj bio samo hipnotisan, šta je tu se zaista desilo, da li je išao po vodi, da li nije, da li je Muhammed, mislim, zbilja Allahovu kamilu, razumeš, trenirao ili nije trenirao, i kad je prelazio iz Mekke u Medinu, šta se tu dešavalo? Znaš, kaže, stanovaću tamo tamo gde Kamila dođe, stane da se odmori. Kamila stala na sred pustinje da se odmara. E, tu da mi se zida, kaže, ne moja kuća, nego Allahova džamija, i tako dalje, i tako dalje. Sve tu u redu, lepe priče, 1001 noć, već judaizam,
o Jehovi, o tome da su oni izabrani narod, da su svi drugi gojimi, da kad oni ratuju, nema problema da se ubijaju i deca, jer moraju da se ubijaju deca, deca će da porastu, pa će biti neprijatelji. Pa je logično da kad već zauzmeš neko mesto i neki narod pokoriš, da to likvidiraš sve zajedno sa životinjama, jer i one nose neko sećanje na bivše gospodare, pa su nepotrebne u toj novoj varijanti. Mislim, strašno. Pa onda Bog na početku Starog Zaveta koji čitave narode eksterminira, ubija, kaže, ovi narode mi se ne sviđaju. Ceo narod dole, nekoliko hiljada ljudi odmah na početku Starog Zaveta, Bog naprosto im oduzima, mislim, egzistenciju, postojanje. Čekajte, jesmo mi svi toliko poluderi nakon ipak razvoja nauke koji je doneo dobrobit čovečanstvu? Jer dozvolite, ni jedan sveštenik nikada ništa nije uradio ni za koga da mu olakša život, sem što ga je upućivao da je ono što mu se dešava i sudbina koju ima, ma kakva ona bila, apsolutno nepopravljiva, samo njegova. I prema tome, ako je neka nesreća, ako je nešto strašno, šta mi tu možemo, to je stvar viših sila. E, a šta je uradio naučnik? Naučnik je napravio aspirin, napravio je čitav sistem, recimo samo u medicini, pa onda za to da ne mora više da se osjeća bol, da čovek može mnoge bolesti da leči sebi, da olakša, to je pod jedan. Pod dva, napravio je niz aparata koje olakšavaju život, uključujući evo i ovaj kompjuter koji mi možemo, to nisu napravili sveštenici, nego su napravili fizičari, naučnici, oni koji su se bavili prirodnim zakonima koje je dao Bog, a ne saglasnošću sa prirodnim zakonima, učenjem o tome da je sudbina bezizborna, a onda, pošto je sudbina bezizborna, onda šesta crkvena zapovest glasi: moli se za one koji su na vlasti. Pa nemojte tako. Znači, ako je na vlasti neki užasni diktator, ja se molim za njega, eto, da ostane na vlasti, jer tako Bog hoće. Pa mislim, iz tog primitivizma verskog, i zaista pokušali su da izađu ateisti i komunisti na pogrešan način. To je istina. Ali oni su tvrdili da uopšte Boga nema, da je čovek kovač svoje sreće. To je tek posebna budalaština. Pa nismo mi kovači svoje sreće. Ja recimo sa 16 bita u sekundi, koliko procesira moj mozak, svega, i ljudski mozak uopšte, ja ne mogu da kontrolišem procese u svom organizmu. Ni krvotok, ni disanje, ni međućelijsku komunikaciju, ni rad mozga, ma ništa. Ni čula, kako funkcionišu čula. Znači, u stvari, i te kako postoje neprekršivi zakoni univerzuma, koji jeste dao tvorac univerzuma, koji vladaju i mojim ličnim telesnim osobinama i organizmom, mojim organizmom, na isti način na koji vlade i mojom dušom. Ja imam i fizičku teoriju duše, pri čemu onda fizika treba se digne na ontološki nivo i da uključi duhovnost, da uključi i nefizičke pojave, u smislu da uključi svest. To je ono osnovno što je potrebno. Tako da ovo što ratuje, to je moj zaključak, što ratuje Iran i Izrael, to je uvod u jedno novo čovečanstvo koje će imati naučnu religiju i biti planetarno društvo, znači i države će da odumru. Šta će nam države, šta će nam vladari, to je sve potpuno nepotrebno. I vlada će umesto generala i političara, vlada će naučnici, vlada će filozofi, vlada će jedna nova moralna svest o tome kako da se čovečanstvo, i mi kao pojedinci, i kao celina, kao ljudski kolektiv, uklopimo u harmoniju univerzuma, višom svešću i višim znanjem. Profesore, sjajno, sve što ste pomenuli, počelo od Saturnalija, pa ovo kada poleti raketa na Jerusalim, tada će biti smak sveta i sve ostalo što ste pomenuli, i zanimljivo je da je i papir rođen na Saturnaliji. A sad imam pitanje za vas. Neki moji gosti su pričali o tome da se Beograd na vodi zapravo gradi da bi došli tu neki ti ljudi iz vladajuće elite, nazovimo je tako, pa čak i puno Izraelaca, tih bogatih,
da dođu, da nasele ove prostore ovde, a naročito taj Beograd na vodi. Zato što ovde prosto neće biti rata. Znate kako, postoji knjiga Biblijski kod, koji izašla, pa ima sad možda i 30 godina. To je knjiga dva matematičara koji su radili kao matematičari za Mosad, jeli, za Izraelsku obaveštajnu službu, i koji su uradili sistem čitanja Biblije na kabalistički način. A dakle, šta to znači? To znači da se svim slovima, da kažem, naše azbuke ili abecede ili jevrejske azbuke, naravno jevrejske, da se pripiše neki broj. I onda, kad se uzme algoritam po kome vi ekvidistantno čitate od slova do slova na osnovu tog brojevnog sistema Bibliju, vi onda imate proročanstva koja su skrivena. Dakle, tako kabalisti čitaju Bibliju. E, oni su čitajući Bibliju došli do sledećeg: da će Jicak Rabin da bude ubijen, njihov premijer, i zaista se to i desilo. To su predvideli. Pa su unazad takođe otkrivali neke događaje koji su se dešavali ranije u istoriji, ali su onda oni to tumačili na nov način i pokazivali da to sve u Bibliji piše od uvek. Ali to su događaje, Biblija je stara, kažem, ovakva kakva je, 1.500 godina sigurno, a Stari zavet je još i stari, a ovi su događaji se dešavali u ovih par stotina godina koje su oni čitali. Znači, sve je to u Bibliji predviđeno. E, tu je predviđena i najstrašnija stvar koja mislim da je počela da se realizuje u našim danima, a to je atomski holokaust jevrejskog naroda. Dakle, da će oni nestati kao što su Sodoma i Gomora nestali u vrlo čudnim kataklizmama koje zaista liče na atomske eksplozije ili na neku vrstu nuklearnog rata, pa na isti način će u stvari ova nova država Izraela, čiji Jevreji će se vratiti u Hanan, u svoju obećanu zemlju, ali ta zemlja, međutim, neće uvek biti njima naseljena, zato što će izazvati Boži gnev, a izazvaće Boži gnev jer su poklonici zlatnog teleta, samim tim što osnuju državu, oni imaju i ovaj zlatno tele, imaju zlatne rezerve, imaju novac, imaju znači materijalna bogatstva, i prema tome oni se klanjaju Amonu. A kad se klanjaju Amonu, onda je to protiv Mojsija, protiv Hasida, protiv i same sekte Habat. Sekta Habat je malo, da kažem, oni nisu cionisti, nisu ni sasvim Mojsijevci, oni zaluđeni koji smatruju da nikakva država ne sme biti osnovana, jer je to u stvari protiv Boga. Zato što ti onda između Boga i naroda imaš cara. Čim imaš cara, ti si u stvari poklonik đavola, ne poklonik Boga. Kakav car, kakvi vladari? Vlada se samo po Božijem zakonu, i Bog direktno vlada preko ljudi, i to je to. I naravno preko rabinskog sistema, ali rabini su sluge, oni samo su savetnici, nisu oni nikakvi vladari jevrejskih plemena. I sad šta? To je u stvari po njima trenutak kada će Jevreji pokušati da državu prošire. Oni su sad pokušali da je prošire na Gazu, da tu mogu da naprave veliku luku i da tu prođe ovaj kineski put svile, tačno ide preko Gaze, i to bi za njih bilo materialistički orijentisane Jevreje duboke države fantastična stvar, da tu mogu da kontrolišu istočno-zapadnu trgovinu koja će krenuti izuzetnim tempom, jeli, i u ogromnim količinama robe. E, to je bila jedna ideja koja, međutim, protivbiblijska ideja, u smislu da u Bibliji piše da kad oni počnu to da sprovode, da će onda doći do atomskog rata sa njima, do holokausta. E sad, šta je tu interesantno? Odakle Jevrejima uopšte atomska bomba? Pa njima atomsku bombu napravila Južna Afrika. Pazi, to je ista ta Južna Afrika koja je sada u Haškom tamo tribunalu tražila da se Netanjahu, inače beloruski Jevrejin, on dolazi iz Belorusije, da se uhapsi,
jer je on u stvari kriv za genocid u Gazi. Znači, to je već optužnica oho. I to gura Južna Afrika. Južna Afrika koja je, ponavljam, napravila atomsku bombu. Tamo je u stvari napravila, to su uradili atomski fizičari. Jedan od atomskih fizičara koji je radio na atomskoj bombi izraelskoj bio je i otac Hrvoja Šarinića, inače šefa kabineta Franje Tuđmana, Hrvatsko. Tako da smo i mi tu upleteni, a to znam tako što sam slušao intervju samoga Hrvoja Šarinića koji je o tome govorio, koji inače takođe čudno umro, pa sin mu je poginuo čudno na motoru. On je izgleda u tom intervju, a inače prešao sve granice dozvoljene u onome što sme da kaže i o čemu sme da priča, tako da su mu se na izvestan način, e sad, da li kosmički zakoni, da li ljudi, da li kosmički zakoni preko ljudi, ali u svakom slučaju osvetili. Na isti način na koji, recimo, interesantno, zašto se to dešava, kada određena loša posljedica zakona gađa, recimo, neku krivca, on, ukoliko je jak kao krivac, a oko sebe ima slabe ljude koje štiti i koje voli, onda taj loš događaj, ta kazna u stvari pogađa prvo te ljude koje on voli oko njega. To se recimo desilo isto i sa Janukovićem, ovim bivšim, tako da ginu deca, je li? To je, sa Janukovićem, bivšim predsjednikom Ukrajine, kome poginuo sin u Rusiji, kad je on pobegao u stvari iz Ukrajine i tako da u Rusiju. I onda se i posle toga onda se stvari promene i bude sve mnogo mnogo jasnije. Ista stvar se desila recimo na izvestan način i predsjedniku Bajdenu, kome umro sin, koji bi inače advokat američke vojske i tako dalje, koji je bio vrlo značajan u smislu da je bio jedan od stubova te politike koju je Bajden sprovodeći zaboravio, jer je potpuno posenilio, tako da nije više ni mogao da funkcioniše kao predsjednik, pa vidite da je morao da da to Kamali Harris, da preda u stvari to komunistima, jer otac Kamale Harris je komunista sa Jamajke, koji je, kažem vam, bio čak i profesor marksizma na Berkliju, pa odatle izbačen jer je vršio propagandu komunističku na časovima, pa je onda prešao na Stanford. I onda je na Stanfordu predavao marksizam. I zato sad u ovom obraćanju Trumpovom Kamali Harris on kaže drugarica Kamala, jer komunisti su se nisu obraćali jedan drugom gospodine, nego sa druže i drugarice. I hoću da kažem da se mi nalazimo u jednom svetu koji je u jakoj transformaciji, u vrlo jakoj transformaciji, i to ne po ljudskim zakonima, stalno ovo ističem, nego po zakonima kosmosa koji su izgleda, s obzirom na dosadašnju, rekli bi, Indusi Tarmu, počeli da sprovode jednu dobru karmu za civilizaciju kao celinu, za ljudsku vrstu, ali lošu karmu za one koji se ne uklapaju u dejstvo zakona preživljavanja čovečanstva, nego su pokušali u stvari da naprave situaciju za uništenje, misleći, jer, kako bih rekao, kriminalci, oni su strašno naivni ljudi i fantastični optimisti. Oni uvek misle da će moći da izvrše kriminal, da ga sakriju i da posle toga uživaju na osnovama toga što su nešto ukrali, nekoga tamo likvidirali i tako dalje, ali zaboravljaju da kosmos sve vidi, kosmički um, a da o Bogu ne govorim, koji ne samo da vidi, nego on sve i proizvodi, on sve to stvara, ceo svet. Tako da su kriminalci jako, jako naivni ljudi, i takav jedan pokušaj u stvari tog negativnog dela svetske elite je u suštini sprečen kontra dejstvom, a to je pozitivni deo celokupne, i ja ću da kažem direktno čije i kako, Tesline, teslijanske elite koja je za slobodnu energiju, za robote koji pomažu čoveku, za sintezu materije i svetlosti. Pazite, ako mi sintetišemo materiju i svetlosti, nikakvi rudnici nam više nisu potrebni. Kakvo kopanje, bilo čega. Pa samo nam treba jedna laboratorija svetlosti, imate u neograničenim količinama, pošto etar
sve prožimajući kosmički osnovni element, svetlosni etar, elektromagnetski spektar, samo napravite uslove i dobijate bilo koji element Mendeljevog sistema. I hoću da kažem da ta teslijanska varijanta civilizacije, koja je krajnje pozitivna, koja se zasniva na višoj svesti i višem znanju, ona će pobediti. A da bi se to desilo, ovi drugi moraju da propadnu. E sad, oni će da propadnu u onoj meri katastrofalno i bit će kažnjeni onoliko teško koliko su zaslužili svojim delovanjem i po karmičkim zakonima. Očigledno je da jevreji koji su proizvodili tolike ratovi i tako dalje moraju doći u jednu vrlo tešku situaciju i imaće odgovarajućeg neprijatelja koji će iz verskih razloga, jer ako vi mrzite, mrze i oni drugi. To je tako, to je zakon rezonancije. Ako se vi dobro osjećate, naići ćete čoveka koji će s vama da se smeje i da priča šale i dobro ćete se i vi osjećati. Nećete zbog čisto fizičkog zakona, kažem, rezonancije jedne iste vrste vibracije koju širite, kao zvučna viljuška. Ja tap ovde proizveden zvuk C, ko će da rezonira? Samo viljuške koje mogu da rezoniraju na zvuk C. Neće oni na cis, na gis, neće se čuti, neće se pomerati. Zato kad se dobro osjećate i dobro ste raspoloženi, kad ste srećni, vi u stvari širite to i na druge ljude. Vi čak i one koji su delimično u nekim problemima, u stvari lečite time što vašom vibracijom vi ono najbolje u njima rezonirate, onaj deo koji je onda u stanju da ceo organizam dovede u stanje zadovoljstva i sreće i duševnog mira. To je suština stvari. Tako deluju i sveštenici pravi. Oni deluju duševnim mirom, jeli, tom duhovnom indukcijom koja širi dobrotu, mir, razumevanje. U kom smislu razumevanje? Emotivno razumevanje. Ne mislim na racionalno, nego na emotivno. I odjednom svi se nasmeju i kažu, jao Bože, kako nam je svima lepo. Zato je bitno da se čovjek dobro osjeća. Ako se loše osjeća, sve isto suprotno, on izaziva u svojoj okolini. I to je tako. Znači, onaj ko smišlja rat i krene u napad, šta će onda proizvede? Pa proizveće kontranapad, proizveće reakciju, proizveće u stvari svoju nesreću. O tome se radi. Zato je svi ratovi moraju biti prevaziđeni. To je potpuno besmislen način ljudske komunikacije. To je rat, to je međusobno ubijanje i nadmudrivanje na planu ko će biti bogatiji i ko će imati veću moć. To apsolutno više ne dolazi u obzir. A da bi se to desilo, mi moramo u fundamentalnim naukama, jer o fizičari, pogledajte CERN, to su lažni sveštenici naše civilizacije, to su kvantni mehaničari koji prave akceleratore, prave atomske bombe. Pa ko je to napravi? Napravi su zli naučnici. O tome je reč. Znači, mi moramo da prevaziđemo i u kolektivnoj svesti, ali i u orijentaciji čitave svetske nauke. Znači, u fundamentalnom našem uverenju o tome i izboru, u stvari, u uverenju kojim izabiramo pravi put. To je suština stvari. I zato Tesla kaže, ne otvarati atom, to je Pandorina kutija. Svi su se čudili, jao, kaže, on je starovremski naučnik, on je bio za etar, nije shvatio ove moderne kvantne mehaničare i ove koji su u stvari razbili atom, pa napravili fisiju, pa fuziju i krenuli u stvari ovaj užas nuklearne ere. Tesla je govorio da uopšte atom nije te građe, ali ako vi na taj način pristupite nekom objektu, objekt vam vraća destrukciju. I to se i desilo. Znači, mora u stvari da se prevaziđe kompletna nuklearna tehnologija, to je totalno pogrešan put u radu sa materijom. Nije da ne može, pa može i čekićem da se razbije nekom glava. Da li treba? Da li je to pravi put? Mislim, o tome je reč. Znaš, jer oni se ponašaju kao da je to nauka koja je bezizborna. Znači, ne postoji drugi način da mi tretiramo atome nego da grejemo nesretnu plazmu, plazmu koja je inteligentno biće, pa zapravo loptasta munja, to je duša, to je model ljudske duše. I sad ti to inteligentno biće greješ i mučiš laserima, da tamo od vodonika pravi helijum, pa da onda izvlačiš brze neutrone, koje hvataš
na neku, u stvari, na neku turbinu gde greješ vodu, pa onda se ta turbina okreće, pa praviš struju, pa onda glupo ložište jedno praviš koje ne možeš da ugasiš, to su nuklearni reaktori. Pa to je jedna budalaština nečuvena, mislim, cela ta nuklearna tehnologija. Pogotovo pokušaj da se ona mirnodopski primenjuje, pa tek to je najluđe. Ti primenjuješ jednu invalidnu tehnologiju čiju suštinu nisi shvatio. Nisi shvatio tu suštinu te stvari. Tesla je upravo rekao, ne, mi moramo da pristupimo materiji sa stanovišta etarske fizike, znači jedinstva, kontinuuma iz koga preko vorteksa, a to su matematički zakoni koji formulišu kretanja fotona i takođe fuziju čestica, kojih čestica, ali na prirodni način, onako kako to radi kosmos. To je dakle elektron, dva fotona, elektron pozitron, da vidimo kako nastaje proton, kako nastaje neutron, sa te tri čestice mi pravimo bilo koji element Mendeljevog sistema, ništa nam drugo nije potrebno, ali onda kontrolišemo tu svoju nauku višom svešću i moralom, onim što se mora, ne onim što se mi dogovorimo, a mi možemo se dogovorimo da pravimo lošu stvar. E, a šta je loša stvar? Loša stvar je ono što onda postaje instrukcija za lošu akciju, a loša akcija pravi lošu reakciju i na kraju krajeva uništiš sebe. Pa to je crna magija, to je dejstvo crne magije. To vam je, eto, ajde, ako je neko istorijski dobar primer, to je nesrećni Hitler, koji je krenuo da radi sve živo je napao što god je čuo, koja god zemlju da je, za zemlju da je čuo da postoji, on ju je napao. Naravno, uništio potpuno Nemačku i sebe i svoje sledbenike i svoju armiju i uopšte ceo taj pokret nacistički. Eto, to je problem. Znači, ne možete vi ratom to rešavati, ne možete rešavati to nasilje. To je isto kad je Rerih, recimo, Nikolaj Rerih, koji je bio veliki mag i veliki ezoterik, i koji je prenosio poruke velikog belog bratstva koje je dobijala Helena Rerih, on je onda to prenosio recimo konkretno Lenjinu, Dzeržinskom. Koja je poruka bila adepata velikog belog bratstva? To su ovi koji u stvari u Šambalah, Šambalah postoji na astralnom planu, na fizičkom je on vremenski šiftiran, tako da vi prolazite tim delom Himalaja preko snega kao da nema ništa. U stvari, u drugačijoj vremenskoj koordinaciji sa tim mestom, odnosno zoni, postoji Šambalah, to je grad svetlosti, a to su bića po egzistenciji iznad ljudi koji čuvaju čovečanstvo i pokušavaju da koriguju naše ludosti kojima mi vršimo samouništenje. Sa idejom da ćemo živeti večno i da ćemo vladati ako osvojimo ceo svet. Džingis Khan, na primjer. Jedna budala mongolska u stvari. Koja je krenula protiv celog sveta. Pa tu da je njegova država bila tu kamen na kamen, tu nema ničega. Tu vetar nosi travu po savani, po preri. Razumete šta hoću? A to su naši junaci. Junaci koje deca uče u istoriji. To su sve masovne ubice. Od Napoleona do Cezara, istog Cezara. I zašto se to radi? Zašto se ne promeni vrednosni sistem? Ne promeni se naučna paradigma? Zašto se ne govori o tome da je potrebno filozofija? Pa šta je to? To je ljubav prema mudrosti. Pa time treba da se bave mala deca. Mala deca, malu decu treba učiti filozofiji, da počne sam da traži smisao života, da se sam uklopi u kosmičku harmoniju preko one više svesti koje je doneo iz sveta prerođenja. Prerođenja, znači da se poveže to, da se poveže svet prerođenja sam na život i svet posle rođenja. I tad ćemo stupiti na stazu više svesti i razumevanja stvari. A ne umesto toga da imamo jednu nauku koja je pre svega sada u velikoj meri tajna u odnosu na informatički sistem čovečanstva. Zašto? Pa zato što je sva u vojnim institutima i svojina velikih država koje se nadaju da će pomoću tih tajni koje njihovi robovi naučnici tamo saznaju, da će stvoriti bolje oružje kojim će onda da unište neprijatelja ili da pokore ceo svet. Pa to je strašno. Pa to je strašno. To su ljudi, dakle, da obraćam se
kretenima iz duboke države, generalima, isto sveštenstvu koje podržava rat. Pa evo recimo ruska crkva podržava rat u Ukrajini, pa to je strašno. Pa to jeste, pa kakvi su to sveštenici, ajte malo. Ali to se nije, ne dešava prvi put u istoriji. Ili Dugin koji tvrdi da je filozof, a on je za to da se pobiju Ukrajinci. Pa čekajte, prijatelju, kao mi moramo dobiti rat. Ma stani bre, ti moraš kao filozof da se zamisliš šta je rat uopšte, da li to treba bilo šta u vezi toga pohvaliti ili treba zaustaviti pogrešne procese. I to je to. Znači, moramo ući u stvari u sferu, u fazu uzdizanja svesti, u fazu kada će čovečanstvo potpuno da promeni odnos, a to znači prema sebi. Jer mi kad izmenimo sebe, potpuno će kosmički zakoni za nas drugčije da rade. Ja kad znam neke stvari, recimo kad znam građevinarstvo, onda zakon gravitacije za mene drugčije radi. Onda stavim kamen na kamen, napravim kupolu, napravim svod, napravim divne Taj Mahal, divne građevine gde se sklonim od kiše kad pada kiša, lepo, lepo sedim ispod verande koja stoji na štapovima, gore je vinova loza koja me štiti od kiše. I šta radim? Pa gledam lepo kišu, udišem negativne ione, uživam. A sve to po zakonima kosmičkog. Znači ja moram da spoznam kosmičke zakone da bi se harmonično uklopio u to što mi priroda daje, a koja ima svoje cikluse neophodne, dakle i moraju da postoje vulkani i mora da postoje preraspodele kontinentalnih masa nakon što 26.000 godina se promeni nagib zemljine ose, to je sada, to se sada dešava. I tako dalje, i tako dalje. Mi moramo u stvari potpuno da promenimo sebe da bi onda kosmos prema nama imao adekvatnu reakciju koja bi bila konstruktivna, a ne destruktivna. Dakle, dobra, a ne loša, harmonična, a ne disharmonična, kao što će imati u slučaju da počnemo da bacamo atomske bombe jedni na druge. I šta će se desiti? A desit će se da će reakcija kosmosa biti dezintegracija u stvari stanovništva na tom terenu. Jer to je sve po prirodnim zakonima, ali prirodni zakoni pokrivaju sve posledice, ne samo dobre posledice, niti rade samo za onu stranu koja je jača. Ne, ta jača strana ima iluziju da je akcija jača od reakcije. E, to nije tačno. Akcija je jednaka reakciji. Prema tome, koliko god da ste vi snažni, koliko god da vi imate osjećaj moći, koliko god da imate vi bolje oružje od protivnika, sve što će se vama desiti biće potpuno identično onome što ćete vi preuzeti i ta reakcija biće jednaka vašoj akciji. I zato je svaki rat besmislen. Profesore, šta da kažem, osim sjajno, sjajno. Sve što ste rekli je po meni bitno. I dobra je energija, baš je dobra energija. Jedno još bitno pitanje je, evo sada dok mi razgovaramo, održava se summit Svetskog ekonomskog foruma. I o čemu se tu priča? Priča se o uvođenju izmena zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. U svojoj, sad neću pominjati ime ovog advokata, kaže, u svojoj advokatskoj karijeri nisam video ništa monstruoznije. Pod izgovorom zaštite od toga nekog nevidljivog, jo, zakon može da suspenduje prostom odlukom vlade ili ministra zdravlja, Ustav Srbije, pravo na privatnost, porodičnost, na mirno uživanje u domu, pravo na slobodu izbora, pravo na lični i telesni integritet. Evo, zakon omogućava zatvaranje ljudi, obolelih, ali i zdravih, bez odluke suda, bez prava na žalbu, bez obezbeđivanja minimalnih prava pritvorenih, koje inače privadaju čak i licima na izdržavanju kazne zatvora. Primjenu ovog zakona obezbeđuju vojska i policija bez ikakvih ograničenja. I ovo je zakon praktično neograničene moći države nad ljudima brojevima. Evo, ja sam citirao ovog advokata. Profesore, šta vi mislite? Evo ovako, šta Jeste. mislite o svemu ovome i šta mislite, da li je narod sada u takvom stanju svesti da bi on prihvatio ponovo sada nekog pelcovanja, neke mere? Da li bi to sada prihvatio? I šta je plan svetske vlade, da kažemo duboke države, ali i svetske vlade,
da oni to neće to tek tako sada, jer oni znaju da kako bi narod odreagovao, nego vjerojatno ima neki dublji plan ono kako bi to postepeno išlo. A imate sad i ovu rezoluciju koja je već izglasana Ujedinjenim nacijama. Upravo to, da može da vam, ne znam, policija, zato iz razloga više komande i naređenja o totalnom zdravlju, ne znam, 8 milijardi ljudi na planeti, oduzme sva prava na bilo kakvu privatnost. Znači, može da radi šta hoće. Međutim, to je u stvari naivnost tih svetskih zlikovaca koji misle da je moguće da se prirodni zakoni jednosmerno primene. Pa nemoguće. Jer u tom slučaju on bi morao ne samo da donese zakon, nego direktno da je u moći da to radi i bez zakona. Šta će mu zakon? To je slabost. Razumete? Slabost zlikovaca jeste kad oni to moraju da proture kroz zakonodavstvo. Meni to liči na komunistički sistem gde je sve to bilo dozvoljeno da se radi, da niko nije pitao ni zašto. Niti su, a zakoni su govorili suprotno. Znači, po zakonu komunističke vlade, recimo Varšavskog pakta ili Titova komunistička vlada ovde, nikada se nije držala zakona, jer je imala moć, imala je realnu moć. Međutim, ta realna moć je izazvala takvu reakciju da se sve to raspalo u 24 sata, i Jugoslavija, i Sovjetski savez, i komunisti, i sve živo. Tako da nije bilo moguće u stvari sprovoditi to zato što su to rezultati ideološke svesti. A šta je ideološka svest? To je zapravo sužena svest. Ja kad imam ideologiju, ja znači posmatram nešto samo u jednom pravcu. To je isto kao kad biste imali recimo jedan stepen, znamo da na primjer čovjek ima, ne znam, 120 stepeni mu je vidno polje, a znamo da je 360 stepeni vidno polje, ali nemamo da kažem oči na potiljku. E, kad bi sve to suzili na jedan stepen i ceo svet posmatrali samo sa jednim jedinim stepenom vidnog polja, pa znate na šta bi ovo sve ličilo. Tako da ne sme, ili recimo kad bismo oduzeli treću dimenziju, na primer, prostoru, a to je vreme u suštini, kad bismo oduzeli tu treću dimenziju, nema četvorodimenzionalnog prostora. Znate zašto? Što sfera, ona ima dve dimenzije, je površina sfere koja zatvara prostor. To je dužina i širina. Znači, površina sfere je dvodimenzionalna, nije trodimenzionalna. A treća dimenzija je prava linija. Znači, prostor je kriv, a vreme je pravo. Treća dimenzija je vreme. Zato kažem kad bismo oduzeli treću dimenziju prostor. A kad dodate da prostor, kažete da prostor ima tri dimenzije, kaže zašto? Zato što ima tri rotacije u prostoru. Pa sve te tri rotacije su vremenske. Ne možete da vršite rotaciju u prostoru bez vremena. Znači imate u stvari vremensku rotaciju u tri mogućnosti, a ne prostor. Sam prostor je sfera dve dimenzije i treća dimenzija je dijametar. To je vreme. To je po moje teoriji, ajde malo da se pohvalim, da ubacim neku misao, ali hoću da kažem da mi u stvari u ovom trenutku se sudaramo sa pokušajem ne duboke, nego dublje države. Znači, u najdubljoj državi ima verovatno nekih zlikovaca, ali su oni mnogo bliski planerima van sistema koji znaju da kosmološki zakoni vladaju, pa neće zbog sebe, da bi sebe sačuvali, imati nikakve loše aktivnosti ili crnomagijske aktivnosti. Kad kažem crnomagijske, to je dakle pokušaj da vladate na stvarima i ljudima izvan sebe. To je crna magija. A šta je dublja država? Dublja država to su službe i religije. Oni u stvari preko finansijskog sektora, znači preko duboke države, gde su bankari, ovi razni milioneri, milijarderi, preko njih oni pokušavaju da proizvedu tehnologiju koja bi vladala čovečanstvom na taj način da bi ljudi u stvari, što kažu, ovi bili čipovani, pa i bez čipovanja, da im se oduzme totalna ljudska sloboda, mogućnost da, pošto imaju samo svest, da o sebi odlučuju u najmanjem obliku. Znači, ne i kad ideš u ulicu, onda ideš samo levom stranom i samo desnom, ne da ti biraš stranu ili da prelaziš gde hoćeš. Ne, nego da se napravi jedna, u smislu onoga što je Fritz Lang napravio,
kao naučno-fantastični film, kao distopiju, kao negativnu utopiju. Fritz Lang je Metropolis snimio, to je nemi film, pa je posle dodat ton, ali je interesantan jer je to bila fašističko-komunistička modernistička ideja s početka 20. veka da sve ljude treba, da kažem, udariti im broj i napraviti od njih u stvari graditelje novog čovečanstva na vrhu piramide kojeg bi se nalazila u stvari ta svesna elita koja bi naučno vladala nad ostatkom ljudi. Očigledno da ta ideja nije mrtva, ona se sada ponovo javlja i kod Billa Gatesa i kod drugih negativaca, ali ona je nesprovodiva. Ona je naprosto nesprovodiva iz prostog razloga što ljudi ne odlučuju, nego odlučuju kosmički zakoni kojima su isti ti zlikovci koji to hoće da sprovedu u suštini. Zlikovci, kad kažem, znači naivci u stvari, koji hoće to da sprovedu u suštini u vlasti. Dakle, zakoni vladaju na nesvestan način zlim ljudima tako da njihovo zlo bude ograničeno, poništeno i da se sve to dovede na nulu. Prema tome, ja se uopšte ne bojim čitave te priče, jer ponavljam, čim oni moraju neke zakone, Ujedinjene nacije, tajne sastanke, neke deklaracije, agende da sprovode, znači oni u stvari nemaju realnu moć. Jer znate, kada recimo tajne službe u pojedinim društvima, u pojedinim momentima, kao recimo SAVAK, na primjer, čuvena tajna organizacija Reze Pahlavi u Iranu, ili naša UDBA ovde OZNA i šta ja znam u doba kad su ubijani ljudi ovde na ulici, bez suđenja da se niko nije bunio, jer je moć zla bila prejaka, to je ono 45. 6. godina, pa i kasnije. Hoću da kažem, oni u stvari u tim trenucima rade zato što imaju moć uopšte bez proglašavanja ikakvih zakona. E sad, zašto ovi danas zlikovci moraju da to donesu kao zakon da bi se pozivali na zakon? Zakon je izvinjenje za činjenje nepravde i zla. To je izvinjenje, taj loš zakon. Tako da to već pokazuje njihovu veliku slabost. Odakle potiče ta slabost? Pa iz informatičkog sistema, iz toga što vi i ja sad slobodno razgovaram. Ajde. I šta sad mogu oni? Pa ne mogu ništa, mogu da kukaju, da naprave zakon gdje bi onda najmili informacione tehnologe da sad unište ovu mogućnost naše komunikacije. To je prekomplikovano, suviše je to složen mehanizam, uključujući i planirano čipovanje od 8 milijardi ljudi. To ko je, što, gde može, ko će da čipuje Indiju? Ajde, da ne mi se jave ti. U Kini bi još i mi nešto i mogla da sprovede komunistička partija, ali znate li šta će se desiti sa Kinom kad padne komunistička partija sa vlasti, kad ovi milijarderi u stvari preuzmu kinesku komunističku partiju. Prva faza pada je jedna država, dva sistema. Šta znači jedna država, dva sistema? Znači komunistička partija drži moć i onda vlada nad kineskim milijarderima, kojih nije malo, i milionerima. Međutim, to je samo privremeno. Kada ovi konačno preuzmu, jer u stvari čim sistem dugo traje, on se razlabavljuje i to ljudske želje u stvari pojačava za konformizmom, za nepotizmom, da on postavi svoje rođake na bitna mesta. Rođak je kao malo glupo dete i to, ali nema veze, naš je, neka on vodi fabriku, što će fabrika da propadne zbog toga. Nije to bitno u ovom trenutku. Hoću da kažem da u stvari će u Kini doći do raspada Kine u trenutku kad komunistička partija siđe sa vlasti, jer tamo ima 54 nacije i 4.500 unutrašnjih jezika. Znači, neodrživa jedinstvo Kine bez komunista je neodrživo. Zato oni i dalje Mao Tse-tung i tako da je oni ujedinitelj Kine. Ali na duži rok, u trenutku kad se budu potpuno ukidale države, jer je država preživeo oblik organizacije ljudi na planeti Zemlji. Zašto? Pa jer je suviše spor. Ja brže komuniciramo nego što mogu to da obave države, jer onda one moraju da kontrolišu robu, da iste te zakone svoje koje su doneli, koji opterećuju u stvari brzinu i efikasnost samog delovanja, da te zakone poštuju.
Tako da države su nepotrebne, one pripadaju prošlosti, kao i političari, kao kompletna jedna struka, šta će nam političari. I prema tome, to što oni pokušavaju, to je naprosto nemoguće. Ja im izražavam saučešće istom tom, da kažem, i ekonomskom forumu, isto tako i Ujedinjenim nacijama, koje ulaze u fazu raspada, jer i Ujedinjene nacije su oformljene na jedan potpuno preživeo način i to će se raspasti samo od sebe. I ko će u stvari da vlada? Vlada će jedan broj svesnih ljudi preko informatičkog sistema, to će biti jedna nova elita, zapravo sveštenici teslijanske nove religije koji će biti samozvani sveštenici. Kako ćeš postati sveštenik teslijanske religije? Tako što imaš višu svest, imaš kompjuter. Kraj priče. I napravićemo u stvari komunikacioni sistem koji će kao viši entitet višeg reda, intelektualni, vladati nad ovim entitetima nižeg reda koji misle da treba i dalje, ne znam, štampati novac pa ga sklanjati, ako ne štampati, a onda praviti šum u sistemu preko kriptovaluta i tako dalje. Znate šta će da se u jednom trenutku pojavi kao potreba? Pošto ima ogromna količina kapitala, s druge strane ogromna količina robe i to koja je nedistribuirana na pravedan način, na normalan način, pa se baca, u Evropi se baca hrana, u svetu je glad, na primjer, konkretno. A ovamo imate ogromne količine, trilione kapitala koji ne zna šta da, koji se šeta u stvari po kompjuterima svetskih banaka i svetskih centara. I to je jednostavno situacija u kojoj mora da se unese negentropski impuls, dakle novi poredak. Taj novi poredak imaće algoritam za bezuslovni prihod. Svako na svetu će dobiti ono osnovno da živi. To već sad može. Kad bi se ukinuli vojni budžeti, mi bismo mogli svi da dobijemo robote da rade mesto nas. Tog trenutka toliko su ogromne te pare date u besmislene svrhe, na vojsku koja ne služi ničom. Šta će ti vojska ako je napad jednak kontra napadu, ako je akcija jednaka reakcija, ako je to fizički zakon, pa šta ćeš da radiš s vojskom? Šta će ti to? Mislim, ja govorim sada malo na višem stanovištu, ali to je u stvari taj fazni skok čovečanstva. O tome je reč. I sad oni pokušavaju da se spasu. Znači, da spasu taj svoj preživeli monopol, to jednostavno nije moguće po kosmičkim zakonima, a lepo je što to oni žele. Pa vidite, recimo, Bill Gates, koji je godinama govorio futuristički, pa su ga slušali, jao, fantastično, pa to je novi program, pa sad svi imamo internet. On je od pre neku godinu počeo da govori kao zatucani glupak, krajnji negativac i čovek koga nema razloga slušati jer priča glupost. To da se smanji čovečanstvo, da svi treba, ne znam, da se vakcinišemo vakcinama koje nisu vakcine, nego su nekakvi naučni eksperimenti. Ma čekajte. I šta se desilo? On je izgubio. Nije on ništa sproveo tim svi. Ako ima i milijarde, ako je deo jednog sistema ozbiljnog, da kažem, još uvek moćnog, državnog, ali ništa ne vredi. Ne vredi, jer kosmički zakon pretvori informaciju u nešto što uđe u moju glavu i onda ja komandujem mojim resursima. Iako je to na nivou 5 milijardi ljudi, to što se pojavi nekakav diktator koji priča neku drugu priču, to sve postaje besmisleno. Tako da on u stvari deluje kao ludak, kao jedan negativni ludak, čovek usamljen kome se treba manje više smejati, pa čak ga i sažaljevati. Isti Bill Gates, o njemu lično priča. Znači, ne možete vi na taj način sprovoditi kosmičke zakone. To će se isto desiti sa ekonomskim forumom u Davosu, jer naprosto hinduisti, budisti, milijarda i nešto ljudi, recimo u Indiji, evo najkonkretnije, to neće prihvatiti. A ne, jednostavno to nije njihova vera. I sad pričaj ti šta god hoćeš, donosi zakone kakve god hoćeš. Ništa to jednostavno ne sprovodio. Još jednom da kažem, sjajno, profesore. Evo, sad smo negde na neki sat vremena, otprilike intervjua, pa bih sad, evo, odvojio za kraj dva
pitanja ezoterijska, mada ste vi ovde poprilično već uveli ezoteriju na velika vrata i u dosadašnjem geopolitičkom, ovim Mora, geopolitičkim nema temama. drugo. Pa ezoterija je u stvari ta koja vlada egzoterijom. Ako mi hoćemo iole da shvatimo svoje ponašanje svakodnevno, i ono kad se probudimo šta radimo, moramo pretpostaviti taj metafizički skriveni svet zakona koji u stvari funkcioniše preko nas. Evo ovako, slušajte, onaj koji se plaši je uvek onaj koji se odriče, jer tamo gde nema straha, ima hrabrosti i nema odricanja i žrtve. E to je ta dobrota čovekova, kad si dobar, ničeg se ne plašiš, živiš kroz emociju, a žrtva je zapravo kontraproduktivna, nepotrebna i loša. Jel? Da. Ja ću vam, ima Hume, ovaj filozof David Hume, on ima knjigu o samoubistvu i besmrtnosti duše. I on, vrlo zanimljiv primer, jedan iznosi, a šta kaže? Kaže, šta čovek može, a Bog ne može? Pa kaže, čovek može da izvrši samoubistvo, Bog ne može. Bog ne može da izvrši samoubistvo. Vrlo interesantna teza. To je u stvari, da kažem, početak odgovora na vaše pitanje o strahu. Pazi, strah zapravo jeste blokada čoveka da deluje u nekom pravcu. To može da bude i predosećaj koji nas sprečava da izvršimo pogrešnu akciju. I to može da se pojavi kao oblik straha, jeze ili neke unutrašnje blokade. On kaže, ma, neću danas da idem na aerodrom da letim tim avionom, kad oko podne idu vesti, kaže avion bzž, sleteo, mislim prinudno, ajde, da kažem da ne bude ono najstrašnije. Eto, to ću da kažem. Tako da je interesantno, je u stvari, pošto je to jedna od četiri bazične emocije, strah, mržnja, ljubav i bes. Znači, to su te četiri emocije koje određuju čoveka od uvek i strah je zaista nešto s čim mi moramo da se razračunamo, ali na jedan svesno naučan način. Znači, i racionalno, ali i preko svesti. Šta je u stvari strah? Strah je ono susret sa nepoznatim. To je ljudski strah. Zašto se ljudi boje smrti? Pa zato što ne znaju šta se dešava posle smrti. Oni vide čovek se ukoči, duše nema, ne zna se ni šta je duša, nešto se desilo, nešto se promenilo, ali šta? Dakle, strah je usta, ja tako to doživljavam, pojavljuje se strah onda kada ja u stvari ne znam šta se desilo, a istovremeno znam da će se to i meni desiti i da će sasvim sigurno to biti kad tad, ne znam kad, znači ja ne znam kad ću da umrem, a siguran sam da ću da umrem, znači nema oko toga dileme, ali kad će se to desiti i kako, ja stvarno ne znam. I prema tome, ja mislim, reagujem u stvari strahom. E, taj strah od smrti jeste nešto što ćemo u teslijanskom obliku civilizacije, naučne duhovnosti i vere u stvari u nauku koja će se zasnivati na svesti i vremenu, znači na onome što je fundament svakog postojanja, biti jednostavno otklonjen. Ja verujem u to, ja sam toliko lud da verujem da će ljudi konačno shvatiti i tajnu smrti i naravno bolesti i starenja, to ide uz put. A kad se razume tajna smrti, vi ste razumeli tajnu postojanja. A ne bismo mi raspravljali ljudi, filozofi kroz ovolike milenijume i verski ljudi i naučići, ne bi raspravljali uopšte o tom problemu da nam Bog nije dao um prvo da uočimo problem i da smo u stanju da tražimo rešenje. Ja znači duboko verujem da mi nećemo shvatiti razlog postojanja celog sveta i samog tvorca, jer smo mi već deo toga. Mi smo u stvari, šta pa, gde tvorac nije, ajde. Da, i što kaže onaj čanista, to sam pričao, ali stvarno je sjajno, ušao u budistički hram, pljuno na Budu, ovi svi skoči, pa nemoj, kaže, nije u redu, da možeš negde, kaže, na drugo mesto. Pa pokažite mi gde nije Buda, ja ću tu da pljunem. I tu ih je tako učutko. E, to je to. Znači, mi smo već u stvari delovi tvorca. Šta ima mi da saznajemo tvorca ako smo mi to?
Šta onda? Onda je besmisleno. Ne možeš da saznaš nešto što znaš, kako bi to izgledalo. Ne možeš da u odnosu na ono što znaš, ti ne možeš, ili na ono što jesi, ti ne možeš da zauzmeš distancu, da bi to sad kao saznavao. Znači, to si ti to već znaš. Znači, mi Boga poznajemo u obliku postojanja, samog našeg postojanja. Ali, načini na koji deluje Božije delo, znači, šta su njegove osobine, to je stvar nauke, bre. I nauka je već dosta i uradila u toku svih ovih hiljada godina i filozofija, je li, nauka u toj spoznaji. I neke smo mi zakone u stanju da imitiramo u laboratoriji, pa Boga mi da se lepo koristimo tim zakonima, recimo elektromagnetska indukcija i ne znam, asinhroni motor. Ja kliknem dugme i samo pere veš, ništa, mogu da idem u bioskop da se vratim, veš opran. A pitam vas šta je bilo pre 100 godina, kako je izgledalo pranje veša, drama. Moraš da ideš na reku, nema ni vodovoda u svim kućama, nego lepo uprtiš pa na reku, pa onda ono, drži, du, pa ispire. Ljudi, a da ne govorim ovo svetost, klik, uključiš struju, klik na drugo dugme, odjedno ringla vrela, staviš tu lepo povrće, pa krčkaš grašak, šargarepu, praviš đuveč. Ljudi nisu ni svesni u kakvom obilju i u kakvoj udobnosti veliki deo čovečanstva, ne svi nažalost, ali veliki deo čovečanstva živi zahvaljujući nauci, zahvaljujući pronalazačima, naučnicima, inženjerima i Tesli u ogromnoj meri. U ogromnoj meri. Pa on je potpuno, on je civilizaciju koja je počinjala da se tehnicizira u smislu pomoći čoveka stavio na principe u kojima je počeo streloviti i strahovito eksplozivni i ubrzani razvoj civilizacije. Pa setite se sveta pre 20 godina i sad, koje su to razlike? Prema tome, ja duboko verujem da ćemo se mi osloboditi straha, da ćemo uspeti da prevaziđemo strah u stvari naučnim saznanjem i svešću. Eto, toliko sam naivan, da tako kažem. Pa hoćemo sigurno neki za ovog života, neki posle. Ali hoćemo svi to 100%. Ja kad se setim života svog od pre 150 godina, ja vidim da da me to čeka i kroz 50 godina. Računam da sam trećinu života prevalio, znači još 100 godina, to je tu negde. I to vam je, kaže, kako? Pa tako lepo, jer ja jedem crno grožđe, u kori crnog grožđa imate onu supstancu koja telomere, a to su oni vrhovi hromozoma koji kad se krzaju onda DNK ne šalje dobru informaciju pa nema obnavljanja ćelija pa se to zove starenje, e, to se lepo obnavlja. I prema tome jedite crno grožđe, može malo i vina, ne previše, i to je to crnog, naravno. A I jel vidite. da se žvaću semenke iz grožđa? To se, naravno, ma sve, ne, čelo, sve mora da se ručki, ali kora je osnovna. Se Tako ručki. da, ostalo me, uporedite moje vide i kako sam ja izgledao pre, recimo, 5 i 10 godina i sada. Vidite se da imam životnu, da kažem, radost i jednu potpuno drugačiju situaciju zračenja u odnosu, odnosno drugačiji spektar u odnosu na ono ranije. Jer ono ranije bio sam nesvestan. Nesvestan besmrtnosti duše. Kad sam bio teško bolestan, imao kliničku smrt, imao astralnu projekciju, postao svestan besmrtnosti duše, sad jedem grožđe i sad nema problema. Evo, profesor, još jedno pitanje. Zašto uvek na jesen ta prehlada, grlo, bolesti? Fizički nam to objašnjavaju to, evo, imate to ovako, virus i ovo, ono, događa se to i to. A duhovno, ezoterijski, zašto na jesen to? Vidite, najopasniji su Rusi, Prusi i virusi. E, Ruse smo apsolvirali, Pruse još ranije, a sada idemo virusi. Virusi su male, u stvari, anabiotičke pojave. Oni nisu u stvari živa bića u punom smislu te reči, jer nemaju samoreprodukciju. Znači, virus ne može sam sebe da proizvede. I kao takav, on se malo kristalizuje u stanje anabioze i može, na primjer, na asteroidu da putuje kroz svemir ne znam koliko milijardi godina, ali kad uđe u naše elektromagnetsko polje, a to je elektromagnetsko polje koje našeg centralnog nervnog sistema,
Toliko je, tačno se zna, to su ove frekvence od 3 Hz, to je vrlo niska frekvenca našeg dubokog sna, pa negde do 50-ak Hz, to je kad se svađamo sa šefovima i komšijama i tako dalje. I ona glavna je alfa stanje 7,83 Hz, kad se lepo osjećamo, relaksirano i tako dalje. E sad, šta se dešava? Mi smo prvo puni virusa i sad počinje u stvari ta termička neravnoteža između, zato je u jesen. I to ima naučno objašnjenje, ali ima i ezotericko. Evo da počnemo od naučnog. Znači, prvo imate hladniju klimu. Šta se sad dešava? Kod onih koji imaju slabiju cirkulaciju, tu se krv povlači iz perifernih krvnih sudova i tu u stvari onda deluju samo nervi. Kad deluju nervi, pošto smo mi puni virusa, nemojte misliti da taj virus dolazi samo spolja. Taj koji dođe spolja, on može biti nov, taj koji nije u nama, to su onda infekcije. A onaj koji je u nama, on se lepo aktivira i bez ikakvog spoljnog uticaja, direktno. I zato recimo kad se menja klima, onda se menja i naš zdravstveni osjećaj, pa često i stanje. I onda jednostavno nervi, u stvari elektromagnetskim poljem, pokušavajući da inervišu krv, da bolje hrani periferne delove našeg tela, on jednostavno napravi elektromagnetsko polje koje virus omogućuje da injektuje. Znači, to su sad frekvence. Pazite, postoji frekvenca na koje virus rezonanta našeg centralnog nervnog sistema i frekvenca same receptora same ćelije. Kad se te dve frekvence potrefe, one se potrefljuju tako što se menjaju termalne osobine okruženja i naše, kažem vam zašto, zato što napolju kreće hladno, i onda se one negde slože. Kad se slože, tog trenutka virus injektuje svoj sadržaj u ćeliju i preko ribozoma, to je jedno malo telašce, koje u stvari produkuje belančevine i može naravno da produkuje i viruse na određenu informaciju. E, kada virus injektuje sadržaj, a šta ima virus? Virus ima mali RNK. RNK to je ribonukleinska kiselina koja je veza, komunikativna veza, to je u stvari jedan mali niz belančevina između DNK i ribozoma. I onda ćelija počne da proizvodi virus. Znači, virus se u stvari, on je haker, znaš, on u stvari hakuje informacioni put unutar ćelije između DNK i ovog telašca za proizvodnju belančevina, i tog trenutka u stvari on počne da se umnožava. I to je način na koji sad ja govorim taj naučni deo ovako najgrublje, je li način na koji u stvari se širi infekcija u našem organizmu, i onda ima sve više virusa, pa sve više virusa ulazi u sve veći broj rezonantnih u stvari odnosa sa ćelijama, i onda tu nema šta, onda počne da kašljete, počne temperatura je sad odgovor tela na viruse, jer iznad 38 stepeni virusi ugibaju, zato se pije stalno topli čaj i tako dalje, da ovi koji su u grlu da se blokiraju. Tako da temperatura u stvari brani telo, jer imobiliše virus, ali je sad opet, kažemo, na nižoj temperaturi fino počne da se proizvodi, a na višoj temperaturi se prekida ta rezonantna veza. Pa prema tome imate recimo peptide, to su isto lanci belančevina koji mogu da zamene ćeliju u odnosu na virus. Pa kad uzmete peptide koji imaju istu rezonancu kao ćelijski receptor, ona zadovolji virus i on uopšte ne dođe do ćelije i ne proizvodi se dalje i blokira se. I tako se jako smanji broj virusa koji su aktivni i ostatak, naš imunni sistem, to vrlo lako pobedi. I prema tome, na primer, peptidi su način na koji treba lečiti infekcije, a ne nikakvim, mislim, RNK vakcinama. Što se zove vakcina, nije nikad to bila. Tako da je to taj deo u stvari koji je šta? Pa to je onaj deo koji funkcioniše samo u slučaju
da ovaj sistem, a to je duh, odnosno svest, duša i telo, nema prohodnost. Ako taj sistem ima prohodnost, onda možete kao lama na Tibetu, a to je Aleksandra David Neil u svojoj divnoj knjizi Čarobnjaci i mistici Tibeta. Vrlo lepa knjiga o njenom putovanju kroz preko, da kažem, kroz Tibet i kroz preko Himalaja i kroz Himalaje, ulazila je ona i u Himalaje malo, unutra tu imate interesantne stvari, imate pećine sa genofondom čovečanstva, bićima iz Lemurije, iz Atlantide i tako dalje. E, ona priča o tome da je ne jedan put videla lame koju onim lakim, a minus 20 je na Tibetu, Tibet je na 4000 metara ove nadmorske visine, strašno hladno, da oni sede i recimo u dubokoj meditaciji oko sebe tope sneg. Znači, kod njih nikakva virusna infekcija ne deluje, jer je duhovno on, znači psihogenim dejstvom, proizveo takav uticaj na svoj endokrini sistem, a to je sistem koji luči hormone, a ti hormoni u stvari vladaju kompletnim metabolizmom i, da kažem, kompletnom funkcijom čitavog bića koja je vrlo složena, ali se kontroliše u stvari iz jednog istog centra, a to je duhovni centar čovek, to je suština. Odatle to funkcioniše. Kad se prekine ta veza ili bude zatrpana bilo čime, pogrešnim mislima, pogrešnim životom, onda dune vetar i vi ste bolesni od virusa. Što kažem, ne važi za duhovne ljude koji imaju tu vertikalu stalno uključenu i koja može bilo kada da se aktivira. I kad se ona aktivira, vi promenite frekvencu svog centralnog nervnog sistema i virus umesto da uđe u rezonancu sa pomenutim receptorom ćelijskim, ne uđe u rezonancu i ništa. Može pored vas da kašlje, da kija, kogod hoće, ništa vama ne može biti ako kontrolišete frekvencu na kojoj radi vaš centralni nervni sistem. A to se uči u svim, maltene u svim, čak i u borilačkim veštinama, u Shaolinu ili u tibetanskim školama, manastirima, i to uče deca od 3. do 6. godine, mala deca, kako da to kontrolišu. Naravno da su oni onda u stanju da blokiraju spoljno dejstvo infekcije na svoj organizam, pa prema tome i virusa. Eto, to je naprosto način na koji se to radi. Ja lično, dok nisam naučio kako to funkcioniše, znate šta sam radio? Uzimao sam ovo bromozepan i to. Zašto? Jer kad osetim ja da mi ide prehlada, ja onda uzmem sedativ i promenim frekvencu. I nema prehlade. Virus ne može da uđe u rezonancu s centralnim nervnim sistemom, odnosno ne može da injektuje svoj sadržaj u ćeliju jer nema kopču, nema vezu. I ništa, ujutru zdrav. Pa uzmite Fervex. Znate što je Fervex? To je ovo što se kupi. Pa tu imate sedativ, tu imate paracetamol koji snižava temperaturu. To su sedativi koji menjaju frekvencu centralnog nervnog sistema, popijete uveče, ujutru vam nije ništa. A probajte da ne popijete, ujutru ćete biti potpuno pod prehladom. Eto to. Može to da se radi i tako, ali ne mora. Mene uvek čudilo, kad sam bio u Amsterdamu, tamo ima mnogo ovih homlesa. To sada ne radite. Ne radim, ne, sad nemam potrebu, sad meditiram. Kad osetim jezu, ono vidim, napada me prehlada, ja onda uđem u meditaciju, ali treba mi više sati. Ono ranije samo tabletica, zaspim i mislim, preči je put, ali je ovo mnogo bolje da ovladate tim svojim načinom, nego teo sam da kažem, moje iskustvo iz Amsterdama, tamo imate tih drogiranih na ulici koliko hoćete i oni dobijaju od države, jeli, da ne prave nikakve, nema hladnoća, duva vetar, tamo vlaga, niko da kine, niko da se prehladi, niko da se zakaši. Ili oni stalno su pod drogom i stalno su, da kažem, u kontra rezonanci sa prehladama, sa bakterijama, sa virusama. To mu je čudilo kako oni mogu tu da leže danima da se ne prehlade. Ne danima, nego nedeljama. Eto, to je taj razlog. Ali to možemo zašto? Jer naša svest bira frekvenciju na kojoj radi mozak. I onda mozak može da šalje impulse ostacima nervnog sistema i možda promenimo način našeg vibriranja. Pa na tome radi vibraciona medicina, u stvari.
cela. E promenite oscilaciju i tog trenutka vi ne možete više da se razbolite, jer ovaj prosto nema vezu s ćelijom, virus i ništa, jadan ostaje u stanju anabioze, a to je znači u tom kristalisanom stanju koje može da traje milenijumima, i to je neaktivnost, znači u neaktivnom stanju. Eto, to je. Prema tome, za sve ima lek, i za pruse, i za ruse, i za viruse, za sve. Prostor, šta da kažem, osim, eto, još jedan sjajan intervju, kao i svaki. Hvala Hvala svima koji su, eto, ostali sa nama do kraja emisije. Imate dole, ostavit ću mail profesora Abramovića, možete od njega poručiti. Ili imate profesore knjige koje... da Pomenuli poklonimo ste... nekom. Možda se neko zainteresuje, hoće da čita, ja šaljem to na poklon. Šta? Nismo materijalisti. Teslijanci hoće da ukinu novac, pa sad da naplaćujem knjige, neću. Nek se jave. Moj mail je nula, a cifra nula, znači broj nula, velimirabramovic@gmail.com, znači sve bez tačaka, samo ukucate nulu, ime i prezime i dobijete knjigu. Eto. Samo naznačite da ne možete da platite. Šali se, ne morate A da. Eto, svako ću ja ostaviti mail adresu dole u opisu ovog Molim videa vas, da. i ostavit ću i adresu za prijavu za seminar koji održavaju svake druge subote u Beogradu. 12. sad, evo, trebalo je sada, ali ćemo malo da odložimo za 12. Biće jako interesantan. Kako se etar vratio u fiziku? Jednog inženjera Aha, 12. elektrotehnike, dobro. inženjer elektrotehnike, pa da, koji hoće da govori u stvari o svojim iskustvima, sve su ga drugo učili u školi, ali sad on ima već 70 godina i čovek potpuno promenio mišljenje, počeo sam da misli, a kad sami mislite, etar je neminovan, a kad vam govore profesori Einsteinizme, onda nema etra, pa sad izaberite. Super, eto, rekao smo, tu su dole mail adrese. Tako da eto, kontaktirajte profesora, prijavite se za seminar. Svako dobro svima koji su ostali s nama do kraja. Hvala. Zapratite i profu, tu će biti Facebook, Instagram, sve dole u opisu, Telegram, Viber grupa i naravno subscribe na kanal Profa Podcast i vidimo se u sledećem intervjuu. Profesore, još jednom hvala. Još jednom hvala i vama. Sve najbolje. Sve najbolje.